Volim vojsku. A ne znam ko je Ilije. Volim vojsku. Odlično. Šta ti misliš, ko je, Mare? Pa ne znam, sumnjam. Ima ih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 u redu ovde. Pa ne znam, vidi, ovaj prvi sleva na desno nije. Ovaj drugi mi nekako deluje možda najpribližnije, kako bi ti rekao. A on ima malo tamniju uniformu nego i ovaj ima čudno. Jeste, i oni nešto su, da, malo su rasparni, da. E, a onda se posle desilo da